Psalam 13. Dokle ćeš me, Gospode, sasvim zaboravljati? Dokle ćeš odvraćati lice svoje od mene? Dokle ću se domišljati u duši svojoj, mutiti se u srcu svom dan i noć? Dokle će se neprijatelj moj podizati nada mnom? Pogledaj, usliši me, Gospode Bože moj, prosvijetli oči moje da ne zaspim na smrt. Da me reče neprijatelj moj, nadvladao sam ga, da se ne raduju koji me gone ako posrnem. A ja se uzdam u milost tvoju, radovaće se srce moje za spasenje tvoje. Pjevaću Gospodu koji mi dobro čini.